Gradska izborna komisija Beograda završila je posao, dodelila je odborničke mandate i sada teče rok za konstituisanje Gradske skupštine. Dan nakon odluke GIK-a Aleksandar Šapić uputio je javni poziv odbornicima, a pre svega listi Mi glas iz naroda Aleksandar Jerković da ukoliko žele razgovaraju o potencijalnoj saradnji i planovima za razvoj Beograda u naredne 4 godine. Ubrzo stigao je i odgovor pokreta Branimira Nestorovića. Nema koalicije. Ali nosilac te liste za beogradske izbore, Aleksandar Jerković, izgleda želi da razgovara. Da li će naprednjaci i socijalisti uspeti da formiraju vladajuću većinu za koju im trenutno nedostaju 2 mandata? O tome ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gostima. Nebojša Krstić, marketinški stručnjak, i Nenad Konstantinović, advokat i bivši narodni poslanik. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste u Uranku. Hvala vam. Ja ću pročitati šta je Šapić juče poslao kao saopštenje. S obzirom da je Gradska izborna komisija dodelila odborničke mandate i da od danas teče rok za konstituisanje Skupštine grada Beograda, kao što sam i najavio, nakon izbora upućujem javni poziv svim nosiocima mandata u Skupštini grada Beograda, a pre svega listi Mi glas iz naroda Aleksandar Jerković, da ukoliko žele razgovaramo o potencijalnoj saradnji i planovima za razvoj Beograda u naredne 4 godine i načinu na koji ćemo naš grad učiniti još boljim i još lepšim. Jel se on ovde obraća listi ili se obraća pa nekako i pojedinačno odbornicima? Ja mislim da Šapić tu svakako ima najveći interes da se formira gradska vlast i da se ne ide na ponovljeni izbore, zato što je on sada na ovim izborima bio prvi čovek ispred SNS-a i očekuje da će da bude gradonačelnik. I mislim da on će pokušati na svaki mogući način da napravi dogovor sa odbornicima sa liste Mi glas iz naroda. To je 6 nekih ljudi. Koliko su oni čvrsti kao grupa, ja to ne mogu da znam, to su ljudi koji su nepoznati. Glavni među njima je Jerković. Jel ga poznajete? Ne poznajem ga. Evo, znate neki njegov background? Mislim da je bio blizak DSS-u, znači toj opciji DSS Dveri. I on, čovek, je pokazao, očigledno je poslao signal da on hoće da razgovara, jer je poslao pismo Nestoroviću, koji je, da kažemo, ikona ili glavna slika ili glavni lider te grupe, i rekao, ja se ipak razlikujem od Nestorovića, zovem Nestorovića na razgovor. I to javno, putem medija. Ali čak je on rekao i u izbornoj noći, ako ste primetili, kada Nestorović kaže, mi nećemo ni sa vlašću, nećemo ni sa opozicijom, a Jerković kaže, a šta ako nam ponude mesto gradonačelnika? To kaže u izbornoj noći, ubacuje. To se videlo u onom integralnom snimku, posle možda nije u ovim kratkim klipom. Znači, Jerković razmišlja o tome da bi voleo da bude deo vlasti. Da li će se ta grupa održati na okupu, zavisi naravno i od njihove odluke da li su vlast ili su opozicija. I oni mislim da su svesni toga, ili pretpostavljam da su svesni toga, da ako uđu u koaliciju s SNS-om i SPS-om, oni postaju deo vlasti i na nekim narednim izborima, koji će biti svakako u pola opština u Srbiji, možda ponovljeni u Beogradu, mi to ne znamo. Pa u stvari od svih ovih dogovora i zavisi. Ali u najvećoj meri zavisi od ovih dogovora. Oni će učestvovati onda sa strane vlasti ili će pokušati da održe da su opozicija i misle da mogu da naprave bolji rezultat na narednim izborima. Samo da se još malo zadržimo na Šapiću. Vrlo je interesantno to što ste vi rekli. Dakle, Šapić sada će pokušati zato što je on sad bio prvi ispred SNS-a. Da li vi mislite u stvari, ili možda ja to pogrešno čitam, da ako dođe do ponovljenih izbora, da možda Šapić ne bi bio kandidat SNS-a za gradonačelnika? Ja mislim da je to moguće. Ja mislim da ljudi u SNS-u ne smatraju svi da je Šapić najbolji izbor, da ne smatraju svi da je i ostvaren najbolji rezultat na ovim izborima. Dakle, mnogi mu zameraju kako je on radio u prošlosti i pitanje da li će onda bude prvi. Ali mislim da je važno da malo sagledamo i politički tu grupu Mi glas iz naroda. Dakle, to je jedna politička grupa koja za svoj politički program ima to da Srbija treba da bude najbliže mogućim vezama sa Rusijom i u najdaljim mogućim i najlošijim odnosima sa Zapadom i sa Evropskom unijom. I to jeste neka njihova politika. Ta politika se
razlikuje u nekom delu od politike zvanično proklamovane SNS-a. Tako da ja ne vidim... Ali ovo je lokal, znate, da nam svi objašnjavaju da je jedno je država, odnosno republika, drugo je lokal i ovde Šapić poziva na saradnju za izgradnju, je li tako, i prosperitet Beograda. To će biti tako prikazano i to je s aspekta lokalnih izbora važno i moguće da se kaže, ok, ovo su komunalne teme, ali u budućnost, ako gledamo, ta grupa nije kompatibilna sa zvaničnom politikom Republike Srbije. Dakle, Šapić formuliše javni poziv nosioci mandata, dakle, kogod želi, dobrodošao je na razgovor. Je li to tako treba da razumemo? Pa tako piše. Sad to je pitanje da li je to Šapić pozvao ili SDS pozvao. Mislim, rekao bi čovjek da je to isto, ali ne baš. Dakle, ono ovde, vi ste se fokusirali i Nenad se fokusirao na ovu jednu listu Nestorovićevu ili već kako se zove ovaj kandidat za Beograd. Aleksandar Jerković. Jerković. A poziv je upućen svima. Dakle, kogod je dobio odborničko mesto u Beogradu, dakle, upućen mu je poziv. U normalnim... I Srbiji protiv nasilja. Pa svima je upućen. Vidim da piše svima. Nije rekao svima osim. Piše svima upućen poziv. Dakle, to je u stvari prenesen običaj iz, odnosno u stvari pravilo iz Republičke skupštine u kojoj predsjednik ima obavezu da razgovara sa svim listama, jel? Pre nego što iznedri mandatara. Ovde čini mi se da ta, bar ja ne znam da ta obaveza postoji, ali je dobar gest u smislu, ajde da pričamo. I uopšte mi je to a priori odbijanje dokaz da tu nisu političari u pitanju, nego su amateri koji su igrom slučaja ušli u gradsku skupštinu. Jer normalno je da pričate, dakle, politika se sastoji u razgovoru, bez obzira što ste vi protivnici, što nećete da uđete ili hoćete, dakle, razgovarate, to je... Ništa vas ne obavezuje razgovor, dakle. To je samo gest jedan koji pokazuje da nećemo da se bijemo, nego ćemo da razgovaramo, bili u odnosu opozicija vlasti ili kako god. Dobro, ali može da se tumači ovaj poziv Jerkovića, Branimiru Nestoroviću, na razgovor putem medija, da tu ima nekih nesuglasica ili da nisu istomišljenici na temu grada? Pa to pre svega treba tumačiti kao ono što jeste, a to je da to nije stranka koja ima sad nekakvu hijerarhiju i koji sad ovi koji su osvojili mandate bilo u Republici ili u gradu sad moraju da sprovode neku partijsku disciplinu. Tu nema partije, tu nema ni to. To je grupa, to je kafe klub koji je nastao iz toga što su se ljudi družili u Ćirilici, ne znam, u nekim TV emisijama i onda su se... Aktuelnosti. Šta god. I onda su se našli kao, eto, mi smo istomišljenici, pa ajde da nešto... da se kandidujemo. Dakle, ne postoji nikakva hijerarhija, ne postoji subordinacija, ne postoji disciplina. Razumem, ali hoćete da kažete onda da to šta misli Nestorović ne mora apsolutno da poštuje Jerković. Pa sad ja ne znam unutrašnje odnose tih ljudi, ali s obzirom da nema stranke koja bi sprovodila neku svoju stranačku politiku, dakle, svako od njih je slobodan da donosi svoje odluke, pogotovo posle ovog što ste citirali, ovih poruka u kojima postoje suprotni stavovi u odnosu na uopšte ideju da razgovaraju o formiranju vlasti. Pošto se socijalisti ne pominju, onda se Toma Fila juče sa izjavom pojavio u medijima i nekako se čini, barem ono što mediji prenose i ono što smo videli, da Toma Fila se nada da ćete formirati gradska vlast i s tim u vezi mi treba da shvatamo da su na nivou grada socijalisti i SNS zajedno. Pa ja mislim da su oni poprilično definisali svoj odnos s obzirom da oni nisu, da su oni, pazite, obavezan faktor u stvaranju republičke vlasti. Onda bi ovde imali neku snagu da nešto i oni ucenjuju ili da imaju svoje zahteve. Ovako, pošto uopšte republička vlada može da se pravi bez njih, onda ovde oni nemaju prostora da sad idu drugim putem, nego da slušaju šta im SNS kaže. I pristaju na sve. Tako je, da. Nemaju taj leverage, što bi rekli Srbije. Da imaju sad neki svoj sobstveni stav o formiranju vlasti. Da, dakle, kada čitate
barem ono što pišu mediji, evo mesec dana nakon izbora su, kaže, nastali problemi unutar liste Mi glas iz naroda. Jerković tvrdi da je njegov pokret Nema nazad, iza je Srbija, pošto je on jedini suštinski koji ima neki pokret. Ima neku svoju udruženje građana. Eto, pokret, kako oni tvrde, i bio je koalicioni partner pokretu Mi glas iz naroda Nestorovića, dok Mi glas iz naroda tvrde da nisu bili ni sa kim u koaliciji, ni za republičke, ni za gradske izbore, jer na to nisu imali pravo, zato što su oni udruženje. A mogu ja da vam razjasnim to pravno? Zato i hoću vas da pitam to. Na izborima mogu da učestvuju političke stranke, one mogu da budu u koalicijama, i pored političkih stranaka mogu da učestvuju grupe građana. Te grupe građana se formiraju za izbore. Formiraju se tako što se skupi nas desetoro i formiramo jednu grupu građana. I onda učestvuje samo ta grupa građana, ne udruženje građana, udruženje građana je nešto drugo, to je nešto što se registruje u APR-u, nego grupa građana za izbore koja se formira jednim ugovorom o osnivanju grupe građana. To se ne registruje. I to se nigde ne registruje i ta grupa građana je samo za izbore. Tako da ta Jerkovićevo udruženje građana, pravilno govoreći, da li ga on zove pokret ili ne, nema nikakve veze sa ovim izborima. Mi glas iz naroda, ne znam da li uopšte ima neko udruženje ili nema udruženje. Dakle, oni su napravili jednu grupu građana. Ta grupa građana ima svoje osnivače, to su neki ljudi. Ne moraju da budu Nestorovići, ne znam, ove što gledamo na republičkom nivou. Ja ne znam ko su osnivači grupe građana koja je učestvovala na beogradskim izborima. Možda je to baš ovih šest. Sve jedno, na kraju, kada odbornici dobiju mandate, isto kao i poslanici, kada dobiju mandate, oni su vlasnici, da kažemo, svojih mandata. I ne može grupa građana, pokret, ne može ni politička stranka da tebi oduzme taj mandat. Mi smo davnih dana to ukinuli, nekad je to moglo i Demokratska stranka je to promenila i rekla vlasnici su svojih mandata, ne može da ucenjuje Šešelj koga hoće i da povlači iz Haga mandate ljudima, i tako se informirao na kraju krajeva SNS, jer su neki ljudi odbili da daju ostavke, ali ne može drugi da da ostavku za tebe. Bile su i kovertirane one ostavke. Bile su kovertirane ostavke, ali smo mi rekli ne mogu kovertirane ostavke, promenili pravilo u Republičkoj skupštini, rekli mora bude ostavka overena kod notara dva dana rani. I to je dobro pravilo. Ti ljudi su izabrani. Pa nisam siguran, zašto ne da je to dobro? Ja mislim da je dobro, ja i dalje mislim da je dobro. Ali pazi, tu sad imaš paradoks. Ti imaš da su oni izabrani pod svojim imenom i prezimenom. To bi bilo opravdano. Ne može niko daje ostavku moje ime, ja sam izabran. Niko od njih nije izabran, nego ih stranka delegirala praktično u Skupštinu, postavljajući ih na određena mesta tamo na listi. To je pogled Nebojše Krstića, savjetnika predsjednika Republike tada, Borisa Tadića, koji je bio šef partije. Imali smo jakog šefa partije. Sad imamo opet jakog šefa partije u SNS-u, Vučića, i oni to stvarno tako misle. Ja koji sam bio poslednji godine, ja ne mislim tako. Ja mislim da je Demokratska stranka dobijala glasove baš zato što sam ja lep i pametan. Druga stvar, šta je politički oportuno? I da taj mandat pripada meni. To je jedna, mi imamo jednu anomaliju. Prva anomalija je što je Srbija jedna izborna jedinica. Treba bude više nekih izbornih jedinica, da više ljudi. Stranka treba da neguje da ima u svakoj opštini jakog, prepoznatljivog čoveka koji ima integritet, i onda on donosi glasove. Kod nas, s obzirom da u izbornom zakonu stoji da može da bude nosilac izborne liste, bio je nekad Tadić nosilac izborne liste, sad je Vučić nosilac izborne liste, i narod glasa za tu dvojicu. I onda on s pravom dođe na glavni odbor i kaže ja sam vam omogućio mandat. Čekaj bre, pa valjda smo i mi nešto radili, valjda i taj Jerković doprinuo i tih njegovih šest su nešto doprineli da budu izabrani. Da li su to glasovi samo Nestorovići? Pa da li su? Ja mislim da nisu. Sigurno su i ovi ljudi nešto doprineli. Po zakonu, oni, to su njihovi mandati, oni ne moraju uopšte razgovarati s Nestorovićem. Pa dobro, ali ne, više govori kao advokat nego kao političar sada. Ja govorim pravno. Ja bi menjao izborni zakon, ukinuo bi nosioce izborne liste i onda bi ljudi stvarno gledali ko je na listi, jer ne bi bilo ime onog jednog najpopularnijeg za te izbore. Sad, to su stvari, možemo diskutujemo da li je model dobar ili model nije dobar. Kako je Milošević to rešavao? On je imao direktne izbore, ali je na slikama uvijek bio pored svog kandidata. I
postera i bilborda. I Tadić isto, ono, zagrališ ono kandidata iz Trstenika, on dobije glasove, što mislim da nije dobro. Kad bi imali više izbornih, bilo bi drugačije. Ali sad u ovoj situaciji, tih šestor odlučuje za sebe. Oni su vlasnici mandata. I baš ih briga šta kaže mi glas iz naroda i ne mi i tako dalje. Oni će odlučiti. Ako se rasture, neki uđu u vlast, neki ne uđu, oni su izgubili na nekom ugledu, da kažemo, za budućnost, na nekom rejtingu. Ako se održe kao grupa, onda će delovati i dalje kao grupa. Njihova je politička odluka. Ali suštinski mislite da, recimo, Šapić nema o čemu da razgovara sa Nestorovićem? Ja mislim da su oni vrlo politički slični i da oni mogu da razgovaraju i može Šapić pojede i Šljivančanina, onda svi razgovaraju i sednu u aktuelnosti i raspravljaju dan i noć o tome kako je Rusija super. Eto, mogli bi o tome da razgovaraju. Sad odgovorite na moje pitanje. Kada je reč o gradu, znači... Ne znam da li Nestorović ima bilo kakav uticaj na ovih šest odbornika. Ne znam ni da li se poznaju. Jerković kaže, mi smo neki drugi, nema nazad, iza je Srbija. Tačno je, kad imate grupu koju niko ne zna i sad možemo da spekulišemo ko je njih koliko doprineo. Pa doprineo ono više ko je popularniji, ko je stekao popularnost tokom pandemije i tako dalje. Tačno. Ko je davao laka rješenja, ko je govorio lepe stvari, ko je govorio da plavi plavoki ljudi su s Marsa, da... Brodovi putuju kroz vreme, da ne treba se vakcinišemo. Dakle, sve ono što... Pa dobro, nije govorio u vreme dok je bio u štabu i neko vreme apsolutno nije bio protiv vakcina. Neko vreme nije, a neko vreme jeste. Rekao je da idemo u šoping u Milanu, je pošto više ono umrlo 100.000 ljudi u svetu. Ne. Za taj potez mi je razumljivo, jer to je bio trenutak kad se određeni mediji stvarali paniku, a država nije imala ni lekove, ni alkohol, ni dezinficijense, ni maske. I onda je bilo potrebno da se malo ta stvar... To je čak bio trenutak i pre, zato što je to prvo izjavio kod mene u programu, kada je izašlo neko, pošto je on čitao svako veče, je čitao neke nove studije po časopisima i tako dalje. I jedini je čovek koji je mogao u medijima relevantno u tom trenutku da govori kao pulmolog, dečiji pulmolog. I to jedno jutro je došao... Kao lekar, on je govorio kao lekar širokog spektra. Nije on govorio o pulmologiji, ali je... Pa da, ali u tom jednom momentu smo ga svi zvali zato što je specijalista bio, a ovo je profesor visoko cenjen. I on je tada više to rekao jer je izašlo istraživanje kako žene ovaj virus ne napada. To je izašlo istraživanje u Kini. I on kaže, evo, izašlo istraživanje u Kini, pa je dodao duhovito, žene mogu sada u šoping, pa je to... Ali paste, Svetska zdravstvena organizacija je u jednom trenutku govorila kako se virus ne prenosi na ljude. Znate, i sad vi možete kažete, vidi, rekao da se virus ne prenosi na ljude, a umrlo, ne znam, stotine hiljada ljudi. Pa u tom trenutku je to bio zvaničan stav, SZO. Dakle, koji se menjao strašno brzo i u nekoliko godina. Tako da u tom smislu, ja se sećam momenta, to na kraju je ispalo sve to u medijima nakaradno, ali... Problem je što su neki mediji sve vreme pokušavali da stvar zloupotrebe i onda ste vi morali da se branite i od virusa, iako niko na svetu nije imao maske, vakcine nisu postojali i tako dalje, pa ni Srbija, i vi ste s jedne strane morali da se borite protiv epidemije, a s druge strane ste morali da se borite protiv medija ili njihovih političkih organizacija koje pokušavaju sve vreme da zloupotrebe epidemiju u svoje političke svrhe. U tom trenutku je jedna opšta panika i strah za život. I stvara se panika koju neko sad treba malo da ugasi. I Nestorović tu jeste imao neku umirujući faktor. Ja mu to je stvar koju mu ne zameram, zaista. Tad je pokušao da unese malo neke nekog mira u odnose između ljudi, da ne nastane panika. Sećate se, bile su pravljene u jednom trenutku navala na prodavnice, da neće biti artikala. To su sve indukovali mediji koji su govorili, vidi, nestašica, nema brašna, nema ulja. Pa dobro, smo svi bili u panici, mislim. Pa da, ali kad smo svi u potencijalnoj panici, onda je vrlo lako
svi smo poliveni benzinom, vrlo je lako sad bacati šibice i praviti požare. Ali čak ja mislim, sad možda i grešim, ali ja mislim da ovaj talas koji on imao na ovim izborima ni nema veze mnogo sa pandemijom, nego sa svim onim pa dobro, što on je on uopšte postao pričao. Popularan, postao je tada ima popularan. Ima on određeni šarm, tako ima je. Pa određeni pa i on kad gostuje, da vam kažem, na bilo kojoj televiziji, to su nenormalni rejtinzi. Mislim i dan danas, jer je on čovek koji tako da ja mislim da je 99% glasova dobio on. Da. A ovi drugi su dobili... Ne znam da možemo to da zaključimo tako. On sigurno jeste najpopularniji i ima šarm i zanimljivi u emisijama, ali s druge strane, taj pokret je gostovao stvarno sa Čalu na stranu emisije aktuelnosti svaki dan. I ta emisija stvarno traje nekoliko sati i oni ljudi tamo nešto pričaju. I sigurno postoji deo stanovništva koji podržava prosto tu vrstu, tu političku, da kažem, agendu ili tu politiku koja je proruska, to ništa nije sporno. Kao što postoji deo naroda u svakoj zemlji koji su antivakseri, koji podržavaju neke teorije o plave oči vanzemaljci. Sigurno postoji 10-15%. I s tim u vezi mislite da tih 5-6-7% nije nerealan rezultat? Nije nerealan. Ja mislim da apsolutno nije. Ne mislim da je nerealan rezultat. Oni su stvarno te glasove dobili. I dobili su. I sad, da li oni mogu ponovo da ih dobiju? Ako ih skinete s emisije aktuelno, pitanje je da li mogu ponovo da dobiju 5-6% glasova i da li možete antivakserski glasova da imate 5-6%. To ne znamo. Dakle, to je miks i jednog i drugog. Ali Jerković šta misli, da li on čovjek nije antivakser? Možda, ja ne znam koji su njegovi politički stavovi. Znam da su ovi proruski, uslovno rečeno. I šta misli ostalih 5 odbornika? To ćemo saznati i vidjet ćemo kako će oni odluke da donose. Tako da nema čvrste organizacije i ne možete da znate, ne može Nestorović da naredi njima uradite ili nemojte da uradite to. Tako je. I u tom kontekstu, dakle, bit će sad fokus svih tih učesnika u političkom procesu da se pokaže ko je kriv u stvari ako ne dođe do formiranja gradske vlasti, ko je krivac. I zbog toga je ovaj poziv SNS-a ili Šapića svima da dođu na razgovor u stvari prevencija te situacije koje će neko kada kaže SNS, pa vi u stvari niste ni želeli da formirate vlast, vi ste u stvari krivi što nema. Oni time preveniraju. Kažu, dođite svi da razgovaramo. Svi, dakle, i ova ogorčena opozicija i ova manje ogorčena. Dakle, i antivučićevci. I u tom kontekstu, dakle, će biti sad borba ta dva narativa. Ko je kriv za to što se ponavlja, ako se ponavljaju izbori, ko je kriv za to? Jedni će govoriti da je to to su, dakle, ljudi koji nisu želi da razgovaraju, a s druge strane ćete imati odgovor Đilasove opozicije da je to u stvari posljedica inostranog pritiska zbog krađe izbora, zbog nelegitimnosti i tako dalje. I to će biti borba narativa, jel? Da, i sad kad pominjemo Jerkovića, dakle, ko je čovjek, bio je poslanik u prošlom sazivu Narodne skupštine, izabran sa liste koalicije NADA, koju su činili Nova demokratska stranka Srbije za kraljevinu monarhisti, što predstavlja u stvari onu frakciju pokreta obnove kraljevine koja se povela za Vojislavom Mihajlovićem. Dara i Bunjevci, građani Srbije, stranka Bunjevačke nacionalne manjine, više od 20 udruženja i pokreta je tu bilo. Dakle, tada je bio Božidar Delić, ako se sećate, 22. general, nosilac liste na parlamentarnim izborima, dakle, koji u tom trenutku je predsjednik pokreta Nema nazad, ima je Srbija, iza je Srbija, to je ovaj naziv koji dolazi, dakle, sad od te motorizovane brigade, kako pišu u mediji, čiji je Delić bio ratni komandant. To je sa Kosovo, u svakom slučaju. Delić je dugogodišnji saradnik još iz vremena kada je pokojni general bio deo srpskih radikala. Dakle, ko je čovek, to je to. Da, politika Srpske radikalne stranke. S Delićem je on osnovao taj Nema nazad iza Srbije. Tako je, i Delić je preminuo 2022. ja mislim. Bio je nekad potpredsednik Skupštine, on je iz Srpske radikalne stranke, prešao u jednom trenutku u SNS, on se razočarao u SNS, pa se vratio u Srpsku radikalnu stranku. Ali ima još jedna stvar, ovo što kaže gospodin Krstić, da, jedni će govoriti, ako dođe do ponavljanja izbora, vlast, SNS će prikazati, to je zašto Nestorović ili Jerković nisu hteli, a opozicija Srbije protiv nasilja će reći da je to ponavljanje zbog krađe izbora. Zbog pritiska Evrope. Zbog pritiska Evrope. I šta se sad dešava? Mi imamo rok od 30 dana od juče da se formira
da se konstituiše gradska skupština. Šta znači da se konstituiše? Mora i da se izabere predsednik skupštine. Znači vi morate u narednih 30 dana da pokažete ili imate većinu ili nemate većinu. I ti razgovori će sada to pokazati. S druge strane, Evropski parlament zaseda 8. februara. I donosi rezoluciju. To je za, ne znam, 15 dana. I donosi neku rezoluciju za koju vi ne znate danas šta će u njoj pisati. Ja mislim da će SNS moći da procenjuje i u odnosu na tu rezoluciju kakva će da bude, ona će se verovatno malo pozvati na budući izveštaj ODIR-a. Jer iza tog 8. februara će tek da bude izveštaj ODIR-a koji daje neke... Zar oni ne čekaju izveštaj ODIR-a da bi izašli sa svojim zaključkom? Ne, ja mislim da će izveštaj ODIR-a da bude posle. Jer kao ne može ODIR da stigne da napravi. Ali ima jedan izveštaj ovog Šenaha od juče koji kaže trebalo bi da se izborno zakonodavstvo uredi. I meni najviše to ide u tom pravcu. Či ide mi u pravcu da neće biti nikakve međunarodne istrage? Ne mogu da zamislim međunarodnu istragu gde sad neko dođe u jednu suverenu zemlju, prvo ne možeš da uđeš ako te vlast ne pozove i ne pusti te unutra, ne možeš ti da vršiš međunarodnu istragu, tako da to prosto ne očekuje, ne deluje mi nerealno. A kakva će rezolucija biti, vidjet ćemo, i vidjet će i vlast kakva je rezolucija, odnosno na to će moći da kaže daj s ovim Jerkovićem da pravimo dogovor ili da ne pravimo dogovor. Ali isto tako da naglasimo da je ta rezolucija neobavezujuća, apsolutno. Dobro, da vam kažem, ako vi hoćete... Šta znači kad kaže neko pravno je neobavezujuće, ali ovo je rezolucija? Stvar je samo politike. Da li mi kao zemlja hoćemo da uđemo u Evropsku uniju ili nećemo? Ako hoćemo da uđemo u Evropsku uniju, mi ćemo poštovati rezoluciju Evropskog parlamenta. Ako hoćemo da uđemo u Evropsku uniju, mi ćemo ići u pravcu uvođenja sankcija Rusiji. Ali i obrnuto važno. Ne ima obrnuto drugo. Ukoliko oni ne žele nikako da mi uđemo, oni će nam stalno davati neke nerealne zahteve i uslove. Ovo je prava politička tema. To je igra. Vi ste za njih izazvali, pozvali, sad u toj Evropi ima i dobronamernih i nedobronamernih. Vrlo zlo. Ja ne znam koji su u većini. Da li ovi što ne žele da mi ikad uđemo u Evropsku uniju ili ovi što žele da uđemo u Evropsku uniju. Nama je interes kao Srbiji da uđe u Evropsku uniju. A njima ne žive oni ovde. Baš njih briga. I oni mogu da sad promene i poglavlje 35 i promene ti u poglavlje 23 i ti ne možeš da uđeš u Evropsku uniju, a u stvari to oni i ne žele. I to će, ali to onda menja situaciju u Srbiji dramatično i to može da odvede Srbiju u jednu drugu stranu, ne želim ni da razmišljamo o toj katastrofi. Pa naravno, jer ne može Srbija ponižena da ulazi bilo gde. Dakle, ukoliko oni teraju Srbiju na poniženje, oni samim tim zatvaraju vrata za ulazak u Evropsku uniju. Vrlo je sada, vrlo je veliki je izazov, kako se to moderno kaže, da li je dobro ovo čelanđovanje Evrope, daj vi arbitrirajte, jer ti ne znaš koji je motiv njegove odluke. Pa ne, da li da te otera ili da ti se stvarno pobođe? Ali čelanđ je bio u redu s obzirom na izveštaje svih posmatrača koji su svi potpisali. Pa to ih hoću da vas pitam. Dakle, ovde dođe Bilčik, Viola von Kramon. Kad su videli na televiziji, na internetu, ne znam, na N1. Dobro, opozicija je rekla i nešto, ima određene argumente i kaže pokradeni su i sad on kao reaguje. Nije bitna opozicija, nego on je posmatrač koji je potpisao šta ima da potpiše. Ukoliko imao neku primetbu, on je bio u obavezi da saopšti centrali ODIR-a, a ne da ide na N1 da vodi kampanju svakodnevno. Dobra, kakav je onaj prvi izveštaj ODIR-a? To mu je zabranjeno. Iz toga vidite malicioznost i naknadnu pamet koja je indukovana nekim drugim interesom, a ne da se u Srbiji uredi izborni zakon. Ema, to veze. Dobro, šta je rekao ODIR? Koje smo poruke dobili od ODIR-a? Pa oni su imali neke preliminarne stvari, ali čekamo u stvari onaj finalni izveštaj. Sad je Nenad pominjao neke rokove. Iz Šenehovog ovog izveštaja može da se prepozna da on kaže sprečite migraciju birača, kao što postoji u raznim drugim zemljama. Takav zakon čak mislim da je nekad i bio u Srbiji. Da ti ne možeš da glasaš... Ne pominjao migraciju, nego organizovano dovođenje. Ne, ali kako se to zakonski može sprečiti? Može da se spreči zakonski tako što ti kažeš nemaš pravo glasa u Beogradu ako nemaš prebivalište bar 6 meseci u Beogradu. Sad kažemo Beograd, ali bilo gde u lokalnoj samoupravi. To imaju u Crnoj Gori. Jel to imaju Hrvati? Oni glasaju gde hoće. Vi ste imali problem sa Spajićem. Spajić je imao, sećate se, ima prebivalište u Beogradu, Crnogorci, po njihovom zakonu ne možeš se kandiduješ za predsednika zato što si imao prebivalište u drugoj zemlji.
Jer on kaže, ne možeš da imaš prebivalište u drugoj zemlji da se kandiduješ za predsednika. Znači, to su neke stvari koje mi zakonski možemo da uredimo. Ja pretpostavljam da će preporuka biti da se takve stvari zakonski promene za naredne izbore. Ne očekujem da neko kaže... Ne znaš Hrvati kako imaju? Kako je to kod njih? Ne znam, ali Hrvati imaju rezervisana mesta... Tamo iz Sjerceg Bosne takozvane može da glasa ko gde, šta i kad hoće. Hrvati imaju rezervisana mesta za dijasporu. I sad, na primjer, kod nas ima 250 poslanika, od toga 20 dolazi iz dijaspore. Nema potrebe, on glasa tamo, ta dijaspora ima već zagarantovano mesto. Kao kad bi mi rekli, Srbi iz Republike Srpske, iz Austrije, iz, ne znam, Crne Gore, imaju rezervisanih 5 posla. Dobro, ali čekajte, znači, ako imamo priču o rezoluciji i ako imamo priču o tome šta će u toj rezoluciji potencijalno se nađe, a onda imamo intervju Bilčika juče za Glas Amerike, gde on suštinski svira kraj na sve stvari kada je reč o izborima i poziva na formiranje i lokalne i republičke vlasti, a Bilčik znamo ko je, jel? I bio je ovde na izborima u Srbiji, jel mi treba da... Dobro ih je ocenio. Jel mi treba da... On je rekao da treba da se otklone eventualne nepravilnosti i, kako je rekao, poziva i očekuje da se formiraju institucije i da se sve odvija u skladu sa izbornim rezultatima. Mislim da je važno da izborne rezultate u potpunosti prihvate sve strane. No, lepo je rekao čovjek. Mislim, pazite, izborne nepravilnosti imate u Americi, a nećete ih imati bilo gde drugde, jel? Dakle, uvek možete ta rečenica, uvek možete napišete to, potkloniti izbore nepravilnosti. Pa i sad su bili ponovljeni neki izbori posle 17. zbog nekakvih izbornih nepravilnostima na nekoliko izbornih mesta. Dakle, pa dobro, a je li ovo zvanični stav Brisela? Da li tako treba da čitamo? Da li je ovo zvanični stav Brisela? Ali govori kakav će biti, otprilike. Jel vam to govori i kakva će možda biti rezolucija? Šta će u njoj staviti? Govori mi, da. Govori vam, jel da? Da. Ali opet, pazite, vremena su takva, pritisci su takvi, na sve institucije koje požele da Srbi naprave neki, da budu u fair odnosu, tako da teoretski može i to da se promeni, ali u principu kako je raspoloženje, čini mi se da ide ka završetku, ka stavljanju tačke na izbor. Dobro, a šta vi očekujete onda u narednim danima? Dakle, ajde samo da kažemo da je RIK doneo rešenje o dodeli mandata u Republičkom parlamentu, Upravni sud je odbacio žalbu Srbije protiv nasilja. Skupština se konstituiše do 1. februara. Imamo vladu koja je, barem po najavi predsednika, će se formirati do 15. marta. Dakle, šta, jel možete uopšte i da li je ok da vas pitam da procenjujete šta bi Ustavni sud mogao da odluči? Pa to će Nenad, on je pravnik, ali s obzirom na količinu spinova koje smo imali, dakle, količinu tih. Evo, jutros kad sam krenuo, ovdje sam gledao otprilike jedan klip koji pokazuje kako Đilasova opozicija pokušava da dokaže da ima tih lažnih glasača, da su, ne znam, registrovani, da stanuju, ne znam, u objektima vodovoda ili ne znam gde. Onda oni pokažu da je na toj adresi gde je neki objekat vodovoda i zgrada koja ima 200 stanova, mislim, i da ima istu adresu i da je spin, da pokazuju da u vodovodu žive ljudi, već žive na adresi koja je praktično ista. Dakle, tu ima mnogo spinova i mnogo obmana. Ali ovo sad vas nisam razumela. Dakle, dobro, ponovit ću. Ajde, iz početka. Dakle, kažete da koalicija Srbije oko nasilja, ljudi kažu da su glasali... 200 ljudi je glasalo iz vodovoda, jel? Pa, otprilike, svaki dan imate izveštaj. A onda je šta, dokaz? Da, kao kad biste rekli, pa ste otkrili smo, ne znam, čim se nisu otkrili da u CZ-u isto, da glasaju porodice iz CZ-a. A onda, ne, verovatno zna kao advokatu, imate stanove, tamo ogromna zgrada, pa na toj adresi imate prilično ozbiljan broj stanova, da zaista žive ljudi. Na istom broju, to hoćete da kažete. Pa na istoj adresi, praktično sa druge strane, te ogromne zgradurine, imate stanove, žive ljudi. I sad kad biste izašli sa vešću, u CZ-u žive registrovani, ne znam koliko birača koji nisu zatvorenici, javnost ova twitteraška bi odmah to ukradeni izbori, a u suštini istina je sa svim obrnuta. Dakle, to se stalno se melje taj narativ, taj fake news ili falsifikat
stvarnosti u kojoj se pokazuje da postoji nešto neregularno. Kako bi se dokazivalo je li to postoji ili to ne postoji? Dakle, koji je način da se na tu priču stavi tačka? Pa jedino novinari da rade svoj posao. Prvo da vam odgovorim, da bi ljudima razjasnili, pitali ste za Bilčeka. Nije, Bilčik je čovek, pripadnik EPP-a. To je Evropska narodna partija. I SNS je član tog EPP-a. I sigurno je, te veze stranačke, ne treba zanemarivati, one su vrlo jake. I taj EPP zagovara stavove SNS-a, za razliku od ovih SPD ili PES-a, koji zagovara stavove levih ili centar levih partija, gde je Demokratska stranka i ove druge. Tako da tu postoji određen sukob. Tako da ne možete da uzmete zdravo za gotovo baš ono što kaže jedna politička opcija u Evropskom parlamentu. Ali možeš zbog većine koje imaju? Većinu će, da vam kažem, većina u Evropi će ići, oni će svi ići zajedno sve više. Kako rastu na polovima ekstremi i levi i desni, ovi se nekako sabijaju. Dobro, u ovom trenutku većinu drži. Dobro, i vidjet ćemo kakva će biti ta rezolucija. Što se tiče Ustavnog suda, Ustavni sud treba da odluči. Postoji zahtev pred Ustavnim sudom od strane Srbije protiv nasilja da se pokrene izborni spor za lokalne izbore u Beogradu. To je za sada podneto. Kako će odlučiti i kada će odlučiti, mi to ne znamo. Nema roka do kada mora da odluči. Znači oni mogu da odluče za godinu dana. I kako će odlučiti, to ćemo da vidimo. Tako da ne nadam se da će u skorije vreme bilo šta da se desi. Što se tiče republičkih izbora, tu za sada nije ni podnet nikakav zahtev, odnosno nema izbornog spora kad su u pitanju republički izbor. Inače u Evropi, kad pominjete Bilčika i tim posmatračkim misijama, njima su važni republički izbori. Oni se ne bave toliko lokalnim izborima. Nije im to tema. A kod republičkih izbora je manje spornih pitanja nego kod lokalnih. Jer ove migracije birača o kojima mi pričamo, to je da li si dovezo iz Nove Varoši ljudi pa je prijavio u Beogradu na nepostojećoj adresi da glasaju ili ne. I sad to vaše pitanje kako to da se reši, to može da se reši tako što ne možeš poslednjih 6 meseci, 9 meseci ako nemaš prijavljeno prebivalište, ne može da vas prijavljuje. To mi je jasno, ali mi nije jasno. Dakle, ako imamo situaciju gde neko kaže ovde su bili, ne znam, na ovom adresi prijavljeno 200 birača, ovde je vodovod. Evo, ovaj primjer koji je dao Nebojša Karadžić. Neko je došao u SUP, odnosno MUP, dobro, i rekao, hoću da prijavim ove ljude na toj i toj adresi. Iz MUP-a su morali da traže, trebalo je da traže, saglasnost vlasnika nekog objekta. Ali nije to i MUP slučaju, ne proverava da li objekat ima 50 ili 350 kvadrata. To pričate ne, ako se to desilo. To. Kad mu prijavljuje prebivalište. Nije to i nekako su prijavili ljude, da li tu postoji zgrada ili ne postoji zgrada, pa postoji, ne znam, pa ne mogu sad ja tako da komentarišem. Dakle, ne mogu, jer ne znam. Moje pitanje, dakle, neko kaže, prijavili su ljude, s druge strane imate SNS koji kaže to nije tačno, imate određene medije koji dokazuju da to nije tačno tako što nađu jednog, pet, sedam stanara. Ja vas pitam pravno, kako se na to stavlja tačka? Pravno, na vašem stanu i vašoj kući ne može niko da prijavi nekog drugog, a da vi niste dali saglasnost u MUP-u i rekli evo izvod iz zemljišnih knjiga, ja sam vlasnik i prijavljujem Peru da kod mene živi. Da li su članovi SNS-a i u kojoj meri prijavili na svojim stanovima po 10, 20, 30, 50 ljudi, to je stvar koja treba da se istraži. Da li je MUP napravio krivično delo, pa na vašoj kući prijavio Peru, Miku, Žiku, a da vi to ne znate, to je onda prekršaj koji je napravio neku MUP-u. I sve kreće iz prebivališta. Kad vi imate prebivalište, ono automatski ide u birački spisak, jer imate prebivalište na tom mestu i ne znam šta sad tu ima birački spisak, da to nije tako. Kako staviti tačku na to? To. Nikako. Znači, vi bi morali da šaljete policiju po svim spornim adresama, da ide da utvrđuje da li tamo neko živi. Kad utvrdi da tamo niko ne živi, da se tim ljudima pasiviziraju adrese. Da li je to moguće? Ja mislim da tehnički nije moguće da odu svuda. Mislim da imate mnogo ljudi koji žive u Americi, Novom Zelandu, Austriji, Nemačkoj, ovi naša dijaspora, koji nikada se nisu odjavili iz Srbije, koji nikada nisu odjavili prebivalište iz Srbije. Imate ljude koji su otišli 60. godina, drže ličnu kartu i redovno obnavljaju ličnu kartu srpsku.
vi sad bi morali da utvrđujete nekako, to je kao popis stanovništva, samo da radi policija u nekoj formi da utvrđuje da li ljudi žive stvarno na tim adresama. Ne bi trebalo da imate prebivalište tamo gde ne živite. Po zakonu to ne bi trebalo. Ali, pošto vama kad prijavljujete prebivalište, niko ne traži odjavu. Vi kad dođete u um da se prijavite i naš ste državljanin, on vas prijavi. Nije vam tražio, daj donesi mi iz San Francisco da si se odjavio. Da, da. I tako imate, zato vi imate u biračkom spisku 6,5 miliona ljudi, a realno imate ukupno u Srbiji ljudi koji glasaju 5 miliona. Istraživači to znaju. Mi imamo 1,5 miliona ljudi više. Zato ljudi misle da izlaznost 56-7%. A u stvari ona je 65%. 75%. 1,5 miliona ne postoji. I kad preslikate 4 miliona koliko izađe, od 5 miliona vi dođete do preko 70% izlaznosti u Srbiji. Či mi baš izlazimo na izbore. Nije tačno da nizam. Stara, pa da, to, ali to. Na kraju krajeva vam se svede na događaj na glasačkom mestu, gde čovjek može živi u San Francisku, možda bude prijavljen u Beogradu, ali mora fizički da dođe da mu ovaj prst da potpiše tamo i da dobije listić kojim će da glasa. Dakle, možda bude 1,5 miliona upisano, to utiče samo na izlaznost, koja se pokazuje manjom, nego što je realno, ali ne utiče na rezultat izbora. Ali upravo sve vreme pokušavaju da vam pokažu da je, ne znam, pozivnica koju možda falsifikuje svako, onaj poziv za izbore, da je u stvari dokaz da su izbori pokradeni. Znate šta je rodilo sumnju? A to nije nikakav dokument, to može svako ko ima štampariju da izbaci hiljade i da stavi neka ludačka imena, John Lennon i ne znam, John Kennedy možda stavi ako hoće, i da se sprda s tim kao što rade na internetu. Sprdaju se sa tim pozivnicama koji nisu nikakav dokument. Prvi put su bili izbori lokalni podeljeni, da kažem, pola opštine u Srbiji je bilo, pola nije bilo. I to rađa sumnju da je vlast imala nameru da prebaci ljude iz opština gde nisu bili lokalni izbori u mesta gde su bili lokalni izbori. Ako bi vi imali sledeće izbore da su u celoj Srbiji, onda ako prevezete ove iz Niša u Beograd, imaćete manje glasova u Nišu nego u Beogradu, i ako sprečite ovo što ja pričam 6 meseci, 9 meseci, godinu dana da moraš da imaš prebivalište, to će se sprečiti. Kako da iščistimo ovu situaciju? Nije jednostavno, kaže, morali bi policija ide po kućenju da utvrđuje da li ti ljudi žive ili ne žive. Ali ta situacija nije nastala sad, od kako je Vučić na vlasti. Ta situacija je postojala i ranije, samo je niko nije potezao. Niko nije išao to da pokazuje, vidite, ovo je vodovod, ovde niko ne stanuje, iako iza tog objekta imate zgradu na istoj adresi. Dakle, niko se time nije bavio. Naročito ne ovi koji sad o tome pričaju, a bili su vlast. Znate? Dobro, što hoćete da kažete. Hoću da kažem da se ta stvar izvlači kad neko hoće da politički profitira, a ne postoji želja da se ta stvar uredi. Ali moje pitanje više, da, moje pitanje je više da li neko osim medija, jer ovde se sada mediji suštinski bave i dokazivanjem da je istina, jedan deo medija kaže istina je ovo što ovi kažu, a ovi drugi kažu ne, nije istina to što su rekli ovi mediji, ove političke strukture. Ja vas samo pitam da li postoji sistem neki u kojem će neko na ovu priču staviti tačku, da nekome ko ima kaže, pa dobro, ne znam, istina je na sredini, dajte da vidimo šta je istina od ovoga, da li će neko moći na neki način da ubedi te ljude šta je tačno? Pa dobro, ali ovde se u medijima odavno, ne u svim, evo, kod vas imate često različite strane, ali u nekim medijama apsolutno ne postoji druga strana. Ne u političkim sporovima, to je još baš me briga, nego u nekim stvarima koje se tiču života i smrti, ili u nekim prekršajima, dakle krivičnim delima. Vi uopšte nemate mogućnost da čujete jednu drugu stranu, da vidite dokaze, da vidite šta se deša. Nego rekao je on, i ako to nama politički odgovara, nama u našem mediju, dakle mi o tome govorimo kao dokazanoj činjenici. Dakle i mesecima to nešto je neko rekao. To se i sad dešava na temu upravo ovih izbora. Apsolutno. U određenim mediju, dakle oni govore to što je neko rekao, to je apsolutna istina i o tome ne treba više da razgovaram, odnosno ne treba dokazujemo, treba samo ponavljamo narativ. A normalna stvar bi bila da mediji, novinar, to mora da ima neko koji izvora za vest, mora da proveri, mora da pošalje svog novinara tamo da vidi da li je to što tvrdi političar tačno. Dakle, postoje metodi, vi to znate bolje od mene. Ali dobro, ali suštinski mislite da... Šta vi tražite? Vi tražite instituciju koja kada kaže da je bilo tako, građani veruju da je bilo tako. Ta institucija bi trebalo da bude sud. U Americi, kad je bila krađa na izborima Al Gore,
kada se kandidovao za predsjednika Amerike. Imali ste veliku dilemu oko toga šta su rezultati. Vrhovni sud Amerike je doneo odluku da su izbori bili u redu. Niko više sutradan nije postavio pitanje. Osim što su se snimali film. Građani, da li građani veruju Vrhovnom sudu Amerike kada donese odluku. Sada, u našem slučaju, to bi mogao da bude Ustavni sud. Problem je što vi nemate poverenje građana u pravosuđe uopšte. Ali zašto ne da nema poverenja? To je sad pitanje za anketu, zašto građani ne veruju u pravosuđe. Jel vi verujete? Zato što je servirano da oni... Vi imate sudije koji učestvuju u političkim kampanjama i koji govore da je sudstvo u Srbiji propalo i da je korumpirano, a sudija je, pazite. I radi u tom sudu i učestvuje u kampanji u kojoj ne bi smeo da učestvuje, pomaže listi što ne bi smeo da radi i govori vam da je ovo zemlja bez zakonja i ne znam u kakve uvredljive termine, bolesna ili ne znam kakva. I to je sudija. I sad vi to ako gledate i ne razumete kakva je vrsta spina u pitanju, vi kažete čovječe, pa ako mi sudija kaže da sudovi ne valjaju, znači ne, a on direktno destruira, dakle, instituciju koja bi morala da bude u sve probleme koje ima svaka institucija, ipak da bude neka mera stvari, jel? Ali ako je ljudi iznutra destruiraju, onda... Imamo za posljedicu ovo što kaže Nenad. Ste htjeli nešto dodate? Pa ne, kako da vam kažem, nemamo čak, sad pominjemo Ustavni sud. Ustavni sud, to je neki izborni spor koji se nikad nije ni vodio pred Ustavnim sudom i nemamo nikakvu praksu u tome i ne znamo ni kako će da odlučuju. Sad ja ne mogu to da komentarišem šta će da bude ili neće da bude, jer ne znam ni kakav je taj predlog, koji ipak sam advokat pa bi morao da znam kakav je predlog, da li je smislen, nije smislen, kakvi su dokazi, nisu dokazi. Mislim da će se završiti na tome da će i dalje svaka strana verovati u ono što inače smatra i da tu nećemo napraviti nikakvu razliku, da će opozicija smatrati da je vlast pokrala izbore, a vlast će tvrditi da nije pokrala izbore i da prosto nemamo rešenje. Vlast više ne tvrdi da nije pokrala izbore, nego kaže da su ovo bili najregularniji mogući izbori. Dakle, do sada. Do sada. Dobro, sad hoćete da seciramo te izbore. Evo da vam kažem zašto to misli. Zato što vi kada su izbori imate pravo na prigovore. Prigovore radite na zapisnike, pa onda prigovarate, ne znam, republičkoj ili gradskoj sezajskoj komisiji, pa idete na viši sud ili upravni sud, sad u različite sad u vrsta koja je žalba, prigovore i tako dalje. I vlast kaže, nije bilo mnogo prigovora. I realno nije bilo mnogo prigovora. Ali prigovori su merilo... Ne, prigovori su neki koji se odnose na neke neregularnosti na biračkim mestima. Opozicija kaže ne, nas ne zanimaju neregularnosti na biračkim mestima, mi smatramo da ste vi preselili deo stanovništva odavde, ovde, zbog izbora i da su glasali ljudi koji ovde ne žive i ne mogu oni da glasaju. I ne može iz Republike Srpske... Ali ne znamo nikoliko ljudi, jel? Ali ne znamo tačno koliko i onda imate neka nagađanja, ovoliko, onoliko, dalje, to prosto ne znamo. Nemački posmatrač je rekao 50.000. Ovaj što ne bi smeo da učestvuje ni u kakvoj kampanji, niti da da izjave. Pa je onda, ne znam, neko rekao od ovih Đilasovih 40.000, to se ponavljalo. Ali to je bila priča za Republiku Srpsku. Da, o njima govorimo, tih 40. Juče je čovjek iz Crte, koja inače deluje kao politička organizacija, stalno vi imate nekog iz Crte na televiziji koji drži politički miting, a ne govori kao posmatrač, nego politički miting koji lobira za jednu stranu. Dakle, da je bilo 30.000. Dakle, sad imate da svakoga dana se taj broj smanjuje, a činjenica je da je bilo 6.000 i ne znam koliko ljudi koji su iz Republike Srpske. Dakle, to je činjenica koja je koju premijerka iznala. I sad tu vidite da je tu postoji jedan narativ, jedna pričam ti priču koja dobro zvuči i koja se primi kad se 1000 puta ponovi i imate nešto što je potpuno istina koja je potpuno drugačija. Da, ali građani nemaju poverenje u rezultat i to nije dobro. Znači, na kraju dana nije dobro. Dovoljno je da vam deo građana, nek 30% misija su bili neregularni, to je stvarno katastrofa. I to je problem. 2012. su bili izbori gdje je Tadić pobedio za, Toma, izvinjam se, pobedio za par desetina hiljada, 30-40-50 hiljada, jel? Pre toga je Tadić pobeđivao za i također 30-40-50 hiljada razli. To je za predsjedničke izbore, drugi krug,
par posto, to je, mislim, veoma mala, tesna razlika. I niko nije pominjao nikakvu krađu izbora. Od 2012. vi imate opoziciju koja sistematski za svaki izbor, a dosta ih je bilo, možda desetak, su govorili kako su pokradeni. To je zato što smo mi organizovali fair i poštene izbore, a od 2012. nema fair i poštene. Od 2012. na ovamo medije, koje naravno niste imali, koji sistematski destruiraju izbore kao demokratsku kategoriju, dakle, govoreći unapred da su oni pokradeni. I sad ste došli do 2020. treće, četvrte, koja je sad? Treće, kad su bili izbori, gde sad finalizujete tu priču o krađi koju ste cementirali 10 godina pre toga. A dobro, ali da vam kažem, ja od kako glasam, nije baš tačno ni da za vreme vas demokrata nismo pričali. Ali to je bilo stidljivo. Da su se krali izbori. Ne, ne, ne govorimo o 90. Ne, ali je bila priča. Dakle, 90. pa jedno, 2-3 godine mira, pa je onda opet krenuo taj narativ. Ali niko, pazite, niko nije ozbiljno potezao tu priču kad su bili razlike u pobedniku i gubitniku par desetina hiljada. Ma znam, ali uvek je bilo nezadovoljnih, to hoću da kažem. Bilo je nezadovoljnih medijima, nezadovoljnih... Najveća tekovina tog 5. oktobra 2000. godine, što smo mi stvarno od 2000. do 2012. godine imali fair i poštene izbore. Zašto kažem fair i poštene? To je u stvari ono što se ceni free and fair, slobodne i poštene izbore, free and fair elections. I to je stvarno bilo okej, i sad mnoge stvari možda nisu bile dobre, bilo je kriza ono, ali su izbori bili organizovani okej, Toma je dobio za malo, niko nije pokupio ništa, čestitao je Tadić Tomi i Toma je postao predsjednik. Kad nije postao jedan jedini opozicioni medij tada, zaista, osim nekog Radio Fokusa, koji je imao minimalnu uslušanost. Vi ste, kolega Krstiću, bili zaduženi za medija. Pa da, ali nisam bio urednik medija. Ja sam bio za kontrolu izbora, ja to znam. Ne znam šta je bilo. Dobro, ali sećaš se vrlo dobro kako je bilo. Dakle, i sad imamo free and fair. Pa dobro, ali on baš može i da priča o tome. Free and fair u trenutku kad niste imali jedan jedini opozicioni medij ozbiljan, a sad imaš desetak vrlo prisutnih i lako vidljivih i čitljivih, koji postoje i sad nije fair. Dobro, ali suština je druga. Nije suština druga. A suština je šta je na javnom servisu. Je li bio Toma na stiroporu na javnom servisu? Bio je na RTS-u. Ja smo ga gledali na RTS-u. Leži u skupštini, leži u bolnici, obilaze go. I to je javni servis. Šta rade ovi privatni kabulski kanali je manje važno nego šta radi javni servis. Ali gledaj, u trenutku kad je Toma bio na stiroporu, on je imao veći rejting nego Tadić. Na početku stiropora, posle je pao, pa popis skočio. Pa ne, ali je pao za 10%, usuno vratio. Tako je, pa se rehabilitovao. Ali hoću da ti kažem da je u to vreme opozicija imala dramatično veliki rejting. I imala je adekvatan prostor na javnom servisu. Ti danas imaš stranke koje nemaju 3%, koje hoće da imaju takav tretman na javnom servisu. To ne postoji nigde na svetu. Da stranka, grupa građana, juče osnovana, sa 2,5% i hoće da ima 5 minuta u dnevniku. Ali. Ne postoji država na svetu. 23% je osvojila Srbija protiv nasilja. To je odličan, to uopšte nije loš rezultat. To je mnogo bolje nego na prethodnim izborima. Sa 23% moraš da ga pustiš na javni servis. Nemam ja nikakav problem. 23%, ne pričamo o 1-2%. Šta znači da ga pustiš na javni servis da priča? To znači da postoje. Prvo, šta nema na javnom servisu, nema formata dovoljno. Kad kada je formata, nema emisija, nema debatnih emisija. Imate dve nedelje dnevno debatnih emisija. De, na javnom servisu. Kako ne, pa zar nema nešto utorkom i četvrtkom? Pa vi ne gledate javni servis i onda komentarišemo. Ima emisija. Nema dovoljno emisija. Pa ima emisija sad pred izbore. Imate jutarnje programe. Pa imate uvedeni pred izbore neki formati. Od kad je ukinuto ono, da, možda, ne, pa ne znam, bilo je par neki... Nije ukinuto i to ide. To ne postoji. Dakle, nema. I sad ima ono nešto, njih petoro, pa ih ono iz OZA nešto pita, pa to je jedna. To je jedna emisija. Dakle, morate da imate formate. Red je da pozovete i vlast i opoziciju značajnu u dnevnik, da mogu da komentarišu i tako dalje. Red je da ih pozivate u jutarnji program. Da vam kažem, veća debata između vlasti i opozicije je vaša emisija. Od bilo koje emisije na RTS-u. Ja, koliko sam učestvovao kod vas, uvek su bili neki suprotstavljeni stavovi, uvek jedna i druga strana. I to je prava stvar. Ali da vam kažem, to može od kako nisam na RTS-u. E, to na RTS-u nema. Pa dobro, ali šta hoćete da mi kažete? Da ga je bilo za vreme vlasti DS-a?
debata, kako nije bilo. Naravno da je bilo. Imali ste čak i onu predsjedničku debatu. Imali ste, sećate se, Jelić, Dinkić, pa drama gleda se, pa Toma Nikolić, Boris Tadić, pa drama, kad će da bude. Samo moment, debata je postojala. Bio je, predsjednička debata Krstić. Samo u drugom krugu izbora. Nikad nije bila predsjednička. Ili da je predsjednik vodio debatu, to se nikad nije desilo. A šta nam je bilo Đelić, Dinkić, ona debata? Pa nisu oni bili predsjednici, bili dobro, neki ministri. Dobro, ali ministri bili su učeljavanje za parlamentarne izbore. Obojica u vlasti. Oni nije niko bio opozicija. Bili na različitim nekim izborima. Ne, možda na izborima različitim. Evo, dozvolim da ti kažem. Da su oni bili URS-a, dakle, i DS-a. Dakle, drugi krug predsjedničkih izbora je praktično u Srbiji obavezna debata, iako nije ni to zapisano zakonom, ali je usvojeno. Drugog kruga nije bilo kad Vučić pobeđuje u prvom. To je, Vučić je napravio problem. Ali, s druge strane, ja sam bio nekoliko mjeseci u upravnom odboru RTS-a. I tražio sam da se uvedu ti formati u koji se na razne društvene teme, ne mora se čak i na budu političke, vodi nekakva debata suvisla. Ali ti ovdje imaš opoziciju koja ne traži da ide na RTS. To je najveći problem po meni. Mislim, ja sam odbijen tamo kao nemoj da se mešaš u nemoš pravo da se mešaš u uređivačku politiku. A ja se nisam mešao, nego sam teo da RTS postane kompetentniji kao medije. I u tom kontekstu, dakle, ti imaš medije, nemaš želju da se učestvuje razložno argumento u diskusiji, nego imaju želju kad god treba pozivaju na nasilje. Dakle, kad treba se blokira most, oni kažu sad ćemo da tražimo da idemo na RTS da bi pozivali narod da blokira mostove. Srbija mora da stane. Dakle, to su sve nasilničke akcije. I ti imaš, sad, ja razmišljam kao urednik, pokušavam da razmišljam, i kažu, čekaj, sad dovodim ljude koji promovišu nasilje. Malo, ja lično ne bih dovodio ljude koji promovišu nasilje. Dovodio bi sve ljude koji misle šta god žele ako to umeju da racionalno, argumentovano i pristojno prikažu. Ali da pozivaju na nasilje ulično, na rušenje institucija, izvinite, ne bih pozivao nikada. Pričamo u vremenu kada imamo dva kablovska operatera, kada RTS nema više onu vrstu medijske moći koju je imao pre 15 godina. Dakle, potpuno je drugačija situacija u medijima danas. Dakle, to što se prikazujete na 40% domaćinstava u Srbiji, vam čak i nije minus danas, jer imate YouTube, imate druge mreže. To je njihova želja, United Media, da ide na 40%. Mogli su oni da idu i na Telekom kabel da nisu zabranili Telekomu da pušta N1. Jer su digli cene i želeli da prodaju ne znam koji paket i tako dalje. Dakle, nije Telekom na svom kablu rekao ne može da ide N1. Nego je United Media poslao pismo u kome zabranjuje da njihovi kanali idu na Telekom. Dakle, oni su mogli da idu na oba kabla i da imaju praktično, ne 100%, ali 90% pokrivenosti. Javni servis ima drugačiji status. I sad, nemojte da mi sada računamo koliko gledaju, koliko ne gledaju. To je javni servis i ti moraš da prikažeš sve. To je jedna stvar. Ali to je problem javnog servisa. Ali ima još jedna stvar. Postoje mediji sa nacionalnom frekvencijom. Tu nacionalnu frekvenciju su dobili od građana ove zemlje, je li tako? Nisu dobili od građana, dobili su od institucija. Od neke institucije, jeste, koja je izabrana od strane skupštine. Ali građani to doživljavaju da su dobili od građana. Ne, naravno, bre, nacionalnu frekvenciju. To je nacionalno dobro, to je i moje. I moraš da vodiš računa, da ispoštuješ u izborima svake 4 godine, da prikažeš i jedne i druge. To bi bilo, ja da mogu da uređujem, ja bih tako uredio. Ja sam svojevremeno predlagao da budu besplatne reklame na svim nacionalnim medijima u nekim terminima pravilnim, da imaš realno jedne i druge prikazane u odnosu na njihovu snagu u Skupštini. Nenad Stefanović bi ti rekao da to ima svaki dan u onoj emisiji podnevnoj. Da, možda bre. Da, recimo. Pa ja sam na tu emisiju i mislimo malo bre. Šta radite bre? Šta radite bre, da. Šta radite bre? Šta radite bre? Tu se pojavljuju svi i svim redom. Raspričali smo se, mogli smo ovako još sat vremena. Ali ja mislim da fali suvisla diskusija pametnih ljudi bez obzira na političke razlike. Jeste, i svako problem medija je što svako misli da tačno ono što se njemu gleda da baš to fali. Pa ne, ali ovo čini mi se da realno, da gledano bez obzira na političke afinitete, fali razmjena različitih mišljenja koje sagovornici uspeju da izgovore
ne vređajući se, ne pozivajući se na nasilje, ne pozivajući uopšte ljude na nasilje i na pristojan način. I fali politički dogovor oko nekih važnih tema koji bi mogao da se postignu. Ćemo mi da damo gaz ka toj Evropskoj uniji ili nećemo? Treba se izjasni vlast, treba se izjasni opozicija. Tako je. Vezano za to. To su teme. Apsolutno. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala na ovom razgovoru.